Tyri Jankic. O, i ta to. Ajde, ostavi sad tu. Daj mi rakiju i sedi da ti ispričam nešto. Hoće tebe tata da uda. Da me uda? Pa za koga tata? Treba neki ljudi iz Čuruka da zovu sad, evo, za nekih. Pa dobro, da, kako to odjedno? Kako da me uda? Čero moja. Odakle si ti bilo? Iz Čuruka. Pa dobro, ajde, idem da sklonim. Sedi, čekaj. Pa sad treba da zove čovjek, pa će doći, pa će se dogovoriti. Pa dobro, sad ti znaš, Ine, da mi moramo to da. Idem da sklonim. Pa dobro, tato, ja ću da sklonim. Skloni tamo, sad će doći. Danas, evo, zove. Dobro, ti pričaj, tato, ja ne se mešam tu. Ajde, ljubite tata tvoj. Alo, prijatelju Đuro. Evo, baš pričaš mojom čerkom za vas. Prijatelju, u svako doba, dana i noći. Čudemo auto, evo nas posle podne. Ajde prijatelj, čekam vas, ja kući sam ja, sve. E, onda vidimo se, posle podne mi dolazi. Važi prijatelju, ajde, budi pozdravljen. Nemoj da me zajebeš u mene. Ne, prijatelju, ti znaš mene, znaš sve smo se dogovorili još pre i sad. Neće, prijatelj, evo, dođi, čekam te i dobro. Ajde, bom. Ćao, prijatelj Đuro, bravo. Tato, už ti? Tato, vete kama, gržo. Došao čovjek taj iz Čuruka. Ajde, uvedi. Ajde, ustani, bos. Kako, ustani, spremi tu, kako? Ajde, evo, tato. Evo, ljudi su tu. Evo, tato, majka. Zdravo. O, prijatelju, Đuro. Ne si, prika, Rambo. Kako je, prijatelju? O, dobro, kako? More, Diego. Ajde, more. Ajde. Ajde, Đanča. Dori, brate, sine. Ovo je moj sin, Ratko. Rambo, drago mi je. Da bude, da Bog, da bude on tvoj zaj. Sve u redu, prijatelji, sad ćemo da pričamo, osete. Sad će da popijete, da skomotite. Daj nam. Ćete vino, Rocky? Ne more. Ne, vino. Meni će čero rakiju, daj vino, prijeki. Šta pije rakiju? Pije, šta pije sok? Daj sok. Pije šta? Pa šamure, no, ne, on ne pije ako. Neće. Daj, pa šamure. Dobra, znajka, dobra. Koma prijeki. Dobra, ljubite. Daj tati rakiju, molite tati. Daj tu propeljeru. Evo, čekaj Đuro. Evo, tati rakija. Ajde, da mi nazdravimo, prijatelju, da bude sve u redu, da udam ja moju čeru. Eto. Pa kako ćeš prijatelj moj da se dogovorimo za nju? Lepa te. Lep i tvoj sin, prijatelj. Moj sin je najlepši, ljubi ga tata. Neću ja tata. Viš more, što neću? Dobro tata. Ne čutiš tu? Dobro tata. Nekman, prijatelju, ja ne znam šta kaže tvoj sin. Što plaćaš? Ne, plaću ko plaću? Vi tvoj sin šta radi, bre? Prijatelju, nemoj tako sad, ajde molim da je skretate, kuravle! A šta? Pa, prijatelj, ne smijet ćemo. Kako ćemo, izvini, ljubite tako. Ništa. Ja bi samo da namestimo nešto malo. Ne, on jedinac se ženi, ne može malo, prijatelj. Nema para, sve konje prodaje. Nema da brineš! Ljubite tvoj prijatelj. Ti kaži tvoj prika Đura, ja ću sve, ne treba ništa. Dobro prijatelju, ali sve će tvoj prika da sreći. Daj, popi jednu jeb... Ne moraj, ja še meni me sreći, cipaj mi. Ajde, ajde. Aj, jednu popi jebem ti leba. Ajde. Šta prijatelji smo, ajde živi ja ti. Ajde, sreće, zdravlje, veselje. Pa sve najbolje. Hvala jaka jeba. Ne pije tvoj prika. Ej, onda prika, sutra dođemo sa svadbu, da bude veselo, da živu naša deca. Da. Sve najbolje, a tebi se sviđa dete? Sviđa mi se, dobro, pa šta se? Sviđa se i meni tato. Prijatelji, dete si se upoznala. Hvala Bogu. Ej, mi žurimo, treba nekog treba Bože da mi stigne. Nikakav problem, prika, Đuro. Sve sutra, 10 sati. Pozdrav, Ratko. Pozdrav, čao. Prijatelju, sve najbolje. Snajka, ljubite tvoj tata. Poljubi, Snajku. Vidimo se. Važi prike. Sve najbolje. Sreće, zdravlje, veselje. Najbolje sve vam želim. Sutra se vidimo i čujemo. Ćao, prijatelju. Pa kada dođu ti ljudi tamo?
Evo se oče čeri Ankice, spremna, spremna. Ja sam kolače spremna, sve sam. Ljubite tvoj tata najviše na svijetu. Nemo da se opiješ sad, dosta sam. Neće tata, ne boj se. Evo se oče. Evo, evo Ike. Ike! Ajde. The boy, oh, oh, oh. Prijatelju moj! Jo, nije ovo više prikaz za mene, nije, to je za njih, za mlad. Da jedemo, da sedemo, da se zamete, ajde sedi. I Ratko, ljubi te tu prije. Sedi ti, Ankice tu. Jednog se odne pored jednog čoveka, Bože, molim ti se, Bože. Ogurno, ko se ozogurno? Ajde, znaj. Ogurno. Sine. Dobro, šao. Vešao, vešao. Da budeš pana. Bože. Prijatelju. Daj to, tato. Daj, mene. Ajde, pijemo, ajde. Bože, tato. Ovoj trik je prazne čaše, neće da gore. Evo, Ankice, sine, sipaj tati prije. Sipaj mom sinu jednu rakiju. Da smo mi nama živi zdravi, da smo mi to ženili, udali, hvala Bogu. E tako, hvala. Hvala, da dignem ovu čašu u Boga, u zdravlje. Da smo mi živi zdravi. Ajde, ajde. Ne, daj, nemoj, daj ovamo da se jede, ajde da se sprostavimo. Doć po i ja taj dan, dete, dođi mi mogu. Ja moju čerku da udam. Da se skraci, da im prvo dete bude muško, da će Bogu, prijatelju. Sad ćemo i pustiti sve sami da radu. Samo da bude sve zdravlje. Prijatelju moj, pustit će uvijek dobro. Naloži, ljubite tvoj tata. Ajde još malo da igramo. Ajde, daj muzika tamo. Daj naoče replike da metne svoje, malo da veselo bude sve. Ajde, ljubite tvoj. Ajde, muzika, opa! Ajka, za tvoje šta rade? Za tvoje ljubite. Ali muzika, ajde, nisam to da nisam to. Sam svega to udara, pikni. Ne, priče, popio, prika moj, popio. Na opoliči da idete odmah sad. Ne zanima se, sorba sve u kureci. Ne, rev, čuti da neće boj. Ne, nisam to. Čemo rev, stani, hajde, a šao. Na opoliči. Nisam to. Da, bulene, zjedate, krale. O, bez obrazu, prijatelji, majke. Udrije, ne zanima me ništa, na opolje. Veruj, prike, nemoj. Na opolje, prike. Nisam na retu, ne, bolje. Na opolje. E, smo li. Ureo, to je beba mater cigarska. Dobro, tako. Sedi tamo, pičko jedna, jebem li vam leba da vam jebem. Svako kad sam je napravio i sve u kuru. Jebem ti živo da ti jebem.